Poštovani gledalci, vi gledate Nauku i misterije Balkan produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković, a naš današnji gost je dr. Borislav Antonijević, lekar i jedan od ljudi iz pokreta Mi glas iz naroda. S njima ćemo danas razgovarati o tome što se desilo vezano za izbore, dakle da nam prokomentariše sam rezultat, kako svih lista, tako i pokreta Mi, i naravno onome što najviše zanima ljude koji su bili na ovim izborima, to je kako će izgledati neka buduća vlast, kako u Republici Srbiji, tako i u gradu Beogradu, oko čega se i vodi sada velika polemika u javnosti i u medijima, stoga vam predlažemo da ostanete uz nas. Boro, veliko mi je zadovoljstvo što razgovaramo. Ajte, molim vas. Čestitke na izbornim rezultatima i sve ono što je postignuto se mora braniti, tako kažu oni ljudi koji su podržali listu Mi glas iz naroda. To podrazumeva ispunjenje onoga što je govoreno, odnosno što se prolamalo kroz čitavu kampanju, a to je da nema nekih trulih kompromisa, saveza, niti bilo čega što bi te ljude koji su možda i po prvi put izašli na glasanje u poslednjih ko zna koliko godina, možda i decenija, razočaralo i vratilo među te apstinente na izborima? Pa, nema potrebe da se razočaravaju. Sve ono što smo rekli u predizbornoj kampanji i sve što smo pričali, to je tako. To nije politička priča, populistička priča, nego je to onako kako mi mislimo, kako ćemo se ponašati i kako ćemo raditi. Njihovo poverenje sigurno ne može biti izigrano, već samo mogu da primete da je ovo grupacija koja radi baš ono što priča. I ako im se to dopada, da to prenesu dalje. Mada, ruku na srce, nije loše ovo što su nam dali ovoliki marketing, obzirom da nas niko nije primetio u vreme predizborne kampanje, da su nam branili reč na reč da idemo na RTS, da smo imali samo dva gostovanja na nacionalnoj televiziji i tako dalje. Meni su rekli, izvini, da može, ali samo oni koji su već u Skupštini. Pa dobro, evo, dobili su sada nas koji smo u Skupštini. Šta da radimo? Ajde ovako, prvo, to je ono što ljude interesuje, naravno sve ih interesuje sada, koji je sledeći potez i ostalo, malo tu ima i nestrpljenja, ali verovatno su nade toliko velike da ljudi zapravo ne žele da uopšte se pojavi bilo kakav promil sumnje u ono što će biti sledeći potezi. Hteo bih da te pitam konkretno za grad Beograd, šta se tu dešava? Jasno je da bez grupacije Mi nema formiranja vlasti u trenutnim pozicijama onih koji su do sada vodili Beograd i onih koji žele da preuzmu vlast u Beogradu. Pa kao što smo rekli u predizbornoj kampanji, kao što smo rekli izborno veče, kao što je rekao profesor Nestorović, mi nećemo praviti aranžmane ni sa kim. Nećemo praviti aranžmane ni sa ovom prozapadnom opozicijom, a nećemo praviti aranžmane ni sa trenutnom pozicijom. Tako da, ostaje status quo. Ako oni ne namaknu neke glasove, odnosno ako ne kupe nekog. Što se tiče nas iz ove uske grupe Mi, ja mislim da tu nema uopšte ljudi koji mogu da budu potkupljivi, tako da se, što se nas tiče, ne sekiram, ali uvek ima ovih političara koji možda mogu da pristanu na neke kompromise, ali mi nećemo o tome da razmišljamo. Mi nismo političari i nikada nećemo ni razmišljati politički, zato što smo mi došli iz naroda, pa eto tako kao i narod se ponašamo. Da li misliš da će se ići na tu varijantu, da možda te nepristojne ponude dođu i sa druge strane? Jer stalno se govori da je, aludira se na vlast, da je ona ta koja je spremna da uđe u te aranžmane u smislu da nekoga navede. Ja mislim da su oni svesni da nepristojne ponude nama ne znače ništa. Ako smo se deklarisali u vreme predizborne kampanje da nećemo praviti koalicije
ni sa kim, iako smo to rekli i u izbornoj noći, i to smo ponovili i u mnogim emisijama, pa mislim stvarno bi bilo glupo pogaziti reč. Mada uvek postoje te neke situacije kada nešto treba da se uradi za dobrobit naroda, za dobrobit grada, za dobrobit države, to su sada već druge situacije, ali u ovom momentu sada to nije slučaj, a ja bih svakako tražio mišljenje naroda. Mislim, organizovat ćemo mi to nekako, da ih pitamo šta oni misle. Mislim, oni su se izjasnili sa ovim porukama na mrežama, molim vas, ne ulazite ni sa kim, svi su ovakvi, svi su onakvi, mi ne znamo ni kakvi su, ni šta su, znamo samo šta se radilo do sada, tako da nemamo motiv stvarno nikakav sada da uđemo ni sa kim. A šta je problem, evo, rekao, šta je konkretan problem u smislu da... Da li može da se postave stvar tako da zapravo se ne ide na izbore, a da se postave neki uslovi, ne kažem saradnje, nego onoga što biste možda vi predložili kao organizacija da se uradi? Sad, to bi neko rekao da je to zadiranje u osinje gnjezdo, ali... I da onda to neće pristati ni jedni ni drugi. Da, znaš šta je, bukvalno mi dolazimo... Zamisli da, izvini, da predložite ispitanje, ne znam, porekle imovine ili, ne znam, provera nekih navoda korupcije ili nekih papira, ne znam, pa onda Beograd na vodi, pa šta je sve bilo i tako dalje. Znaš šta je, sad je pitanje ingerencije, šta mi sa to radimo? Mora da se zna šta je ingerencija sa zahteva grada i sada je, ja ne znam kako sad to izgleda politički da prenosiš gradsku ingerenciju na Republiku. Jer ovo sve što si pomenuo, ovo je to je pitanje Republike i to su sve odluke koje treba da se donesu u Republičkoj skupštini. Mislim da je najveći problem što smo mi potvrdili mnogo puta, odnosno mnogo puta je viđeno da oni svoje obećanja ne ispunjavaju. Čak i ako su potpisana na papiru, i onda je pitanje kako uopšte mi možemo da verujemo nekome za bilo kakve dogovore i pregovore. A druga stvar, ono što bi mi voleli i ono što bi nama značilo, to verovatno oni i neće, a i ne mogu da ispune. Znači, recimo, ja bih voleo da oni ponište potpis na francusko-nemačkom sporazumu i da ponište Ohridski i da ponište Briselski. Mislim, ja bih to voleo. I u toj varijanti ja bih pristao na sve. Nema nikakvih problema. Ako ću biti satanizovan od strane naroda, što smo vratili pregovaračke pozicije za Kosovo i vratili Kosovo u institucije ove države, ja ću u toj varijanti da pristanem na sve, nema nikakvih problema. I neka me osude, neka mi kažu da sam izdajnik. Ako sam ja izdajnik, što vraćam ono što je neko dao, onda neka to bude tako. Isto, evo, postavljen je... Ali nema veze, da. To se ne postavlja i onda nam je najjednostavnije, dajte da ne komplikujemo, jednostavno ne ulazimo ni u kakve koalicije, idemo dalje sami. Ako bude trebalo, idemo dalje sami, dok narod ne bude prepoznao kao novu snagu koja može nešto da pokrene. Onog momenta kada nama narod bude poklonio poverenje da mi možemo nešto da menjamo, tada ćemo i početi da menjamo. A do tada smo mi. Šta očekuješ? Evo, u ovom slučaju čuli smo da je Vučić je rekao da će se ići na nove izbore ako pokret Mi ne bude glasao za njihovu, odnosno ne bude podržao njih da vladaju Beogradom. U isto vreme opozicija, ova najveća grupacija koja je sada u protestima, traži poništavanje izbora. Faktički to je jedno isto. Znači, jedni i drugi u principu pričaju istu stvar, su za varijantu ponavljanja izbora, samo što će morati da objasne svojim biračima, ovi prvi, da su izbori neophodni da se ponove zato što nema većine, a ovi drugi će da kažu, evo, izbori se ponavljaju, smo mi izdejstvovali. Aco, baš o tome i pričamo. To sam rekao i pre izbora,
mora jednom da prestane da se manipuliše narodom. Mora da prestane da se manipuliše činjenicama i mora da, hajdemo da jednom nešto odradimo onako kako treba. Hajdemo da ti izbori, ako se pozivamo da smo demokratsko društvo i ako se pozivamo na pravila demokratije i na prava građana da na demokratskim izborima daju svoju reč, odnosno glas onome u koga imaju poverenja, hajdemo da to uradimo tako. Svi smo čuli da smo imali ljude iz Republike Srpske koji su glasali kod nas i tako dalje i tako dalje. I ja sad ne kažem da to nije tako, ali isto tako i ne kažem da je to tako, zato što ja to ne znam. Sve što smo, ono što smo imali od informacija, od naših kontrolora, kojih smo imali malo, jasno je svakome zbog čega smo ih imali malo, jer nismo imali vremena da organizujemo više, mi smo bukvalno morali da predamo kontrolore 24 sata po završetku predaja naše liste, jer smo skupljali potpise. Sve izveštaje koje imamo sa mesta gde su bili naši kontrolori, tu nije bilo nikakvih problema. Oni ih barem nisu primetili. E sada, pa ako ne verujemo našim kontrolorima, kome ćemo da verujemo? Da li je bilo neregularnosti po nekim mestima? Čuo sam da je predat određen broj prigovora. Neki su prigovori bili mali. Nisam se stvarno bavio time. Ali ako je REM-i, i ako nemamo većinu, ajdemo da ne gubimo vreme. Ajdemo da organizujemo nove izbore i idemo dalje dok se ne dođe do rešenja onako kako treba da bude. Ali hajdemo da to uradimo kroz institucije. Da ne misli neko sada da mi sad podržavamo, sad će reći ne, ne, vi ste ovamo. Ne, mi samo nismo za promenu vlasti na ulici. Imali smo to 5. oktobra i Boga mi potvrdilo se da nije dobro. Došlo je do promene vlasti, ali nije došlo do promene načina ponašanja. Čak mislim da su neke stvari i gore. I hajdemo da, ako se pozivamo na demokratiju i na demokratske principe, hajdemo svi da budemo onda demokrate i da budemo svi učesnici demokratskog procesa i da pustimo građane Beograda da kažu ponovo šta misle. Ali hajdemo da motivišemo i ovih 40% koji nisu izašli na izbore, da izađu i oni. Hajdemo da motivišemo sve građane da izađu. Vladajuća stranka ima svoje savesno glasačko telo. I po rezultatima izbora, četvrtina glasača Beograda je glasala za njih. Odnosno, ne, izvini, petina. Sad će neko reći, pa ne, ne, dobili su 30. Nisu. Ako je na izbore izašlo 58%, a od tih 58% je 30 i 1, 2, 3, ne znam koliko već, mislim, ne mogu da više da pamtim te brojke, ako je izašlo i ako je glasalo za njih, pa za njih je glasala petina. Znači, svaki peti građanin ovoga grada je za sadašnju vlast. Sada neću ja da insinuiram u smislu to su njihovi članovi, to su ljudi kojima odgovara ovakvo stanje, ali oni su bili savesni glasači. I oni su bili savesni pripadnici svoje stranke i samim tim savesni građani ovog grada. Nadam se da se neće ostali građani koji nisu izašli na izbore naći uvređeni ako im kažem da oni nisu savesni. Ja im ne kažem, izađite i glasajte za nas. Izađite i glasajte. Što je to toliko teško? Odvojiti sat, dva, tri, pet. Pa ljudi, jednom vas, sad će u 4 godine, ali ne sad idemo u onu priču, jednom godišnje. Jednom vas stvarno neko nešto pita da kažete stvarno šta mislite. Evo, sada i oni koji kažu da nisu znali za nas. E sad više ne mogu da kažu da ne znaju za nas. Stvarno su nam mediji pomogli u ovih 10 dana da nas lansiraju u etar i da sad stvarno svi čuju da smo mi tu. Evo, još jedno iskustvo.
kad su rekli kao ne možete ovde, ne možete onde, ja sam im rekao, rekao, pravit ćete emisije o pokretu Mi, posle izbora. Nisu verovali. Pravit ćete emisije namenske, da. samo o toj organizaciji. Jeste. Ne, kao, naš stav je takav i takav. Sada, bukvalno se ne može odbraniti od poziva medija. Pa da, ne može se odbraniti od poziva medija i ne može se odbraniti čovek od dezinformacija. Znači, sve što progovorite, neko izvuče iz konteksta, iseče, napravi nešto što njemu odgovara. Ne razumem, to će ljudi morati da prestane da se radi. Znači, morat će da prestanu mediji da daju sebi slobodu nekulture, da pojedine ljude nazivaju pogrdnim imenima. To ne može tako da se radi. Kakav primjer dajemo deci? Deci govorimo, nemoj da nazoveš nikoga budalom, nemoj da nazoveš nikog prevarantom. Nije to tvoje. Ako neko nije dobar, ako radi nešto pogrešno, u državi treba da postoje institucije koje će o tome da daju svoj sud. A to su sud, pa sad imamo stepena sudstva koliko. Institucija je ta koja treba da da mišljenje. Hajdemo da izbacimo iz narativa te ružne navike da po nekom pljujemo, da iznosimo laži, da iznosimo neistine. Jer će doći vreme kada će zbog tih iznošenja laži neistina neko biti kažnjen ozbiljno. Da li je moguće da moramo da počnemo da se kažnjavamo da bismo se ponašali normalno? Ja ne mogu uopšte da verujem. Odakle nama taj običaj da blatimo jedni druge, da jedni o drugima pričamo loše? Do juče smo se družili, sad se više ne družimo zbog nečega. Možda je to i nešto beznačajno, ali onog momenta kada prestanemo da se družimo, onda krećemo da izmišljamo laži, da manipulišemo činjenicama i tako. Mislim, jako ružno. Mi se time svakako nećemo baviti i nećemo ni odgovarati ni na kakve njihove insinuacije i gluposti. Evo, ovo sada su prepune novine. Pavić je rekao, postoji mogućnost za manjinsku vladu. Nestorović je rekao, napravit ćemo koaliciju sa SNS-om. Pa da li je nekome realno da se to stvarno desi? Znači, ja ne razumem. Ali ovaj narod je toliko aco izvaran i toliko je puta izlagan da njima ni to nije neobično. Ali moraju da shvate da su sad došli neki ljudi koji ako nešto kažu da će da urade, da će to da urade. To smo mi. Znaš isto koliko je lako da neko u politici, jeli, da se onako, ajde da kažemo, to je u našoj u stvari tradiciji, da nekog dočekamo kao mesiju, da ga ispratimo kao crnog đavola. I to smo radili kroz gomilu primera tokom naše istorije, da smo nekog gledali kao spasioca, a posle smo ga kao najveću štetočinu oterali. Ja se sećam, eto, i ti sećaš sigurno od tog 5. oktobra i svega ostalog. Ljudi su tada bili spremni čak na ulici da obaraju vlast, ne sluteći po onoj narodnoj, dakle, da uvek, kada je tako, kad se zamuti voda, da mulj ispliva na površinu. Pa 5. oktobra je na ulici oborena vlast. Znači, ljudi su bili spremni, ljudi su bili instruisani na to i to se i desilo. 5. oktobra je na ulici oborena vlast, iako svi znamo da rezultati izbora nisu bili to što je dobijeno na ulici. Ali dobro, evo, sad se to vraća. Ali evo ovo sad, na primer, ti protesti, štrajkovi glađu ispred RIK-a i ostalo, onda istovremeni napadi na pokret Mi. Evo, ja sam čuo nekoliko tih emisija, sam pogledao i čujem da govore od toga da, evo, gospodin Srđan Milivojević je rekao da, kaže, vidite da je Nestorović rekao da će dati manjinsku podršku, a to u srpskom jeziku se izražava preko francuskih, nemačkih i američkih valuta.
Onda druga je bila isto od jednog poznatog istoričara, da koje je išlo možda i predaleko, ovaj, dalje nego što doseže ljudska mašta, to je da je režim naredio određenom broju ljudi da glasa za pokret Mi, da bi pokret Mi prešao cenzus. Pa preko toga da je služba dala potpise, ja sam imao na, pa ja se iskreno, na društvenoj mreži jedan, ja jedan takav nadam da komentar, jeste. Pa sam možda odreagovao drugačije nego što su ljudi koji prate ono što objavljujem navikli, ali čovjek je zaista prešao sve granice. A ja se iskreno nadam da jeste. Ja se nadam da su nama ljudi iz službe dali potpise. Zato što su nas prepoznali kao neku novu snagu koja nosi energiju naroda i koja će da se bori za ovaj narod. Ja se iskreno nadam da su nam dali potpise. A ako nisu, pogrešili su, imaće prilike da se poprave. Što se tiče ovih sada metoda koje smo već videli mnogo puta. Isto, izvini, Zdravko Ponoš izjavio da nije upoznat sa političkim stavovima grupe Mi, tako pa, dalje. Pa dobro, kada bude želeo da se upozna, on će imati koga da okrene. Moći će da okrene svog kolegu Mitra Kovača, pa će da mu objasni sve stavove grupe Mi, ali ja mislim da je Zdravko Ponoš dobro upoznat sa stavovima grupe Mi. Ali dobro, sada oni svi... Je li to ljutnja što pokret Mi neće s njima? Pa moguće. Ali ne znam zašto bi... zašto bi svako morao sa svakim? Zašto svako ima želju, odnosno sebe vidi velikim, pa hoće da pokupi ove male? Zašto kod nas svi veliki proizvođači pokušavaju da unište male privrednike? Zašto je to tako? Zašto nema svako mesto pod ovim suncem? Zašto se ne ponašamo kao dva drveta koja rastu jedno od drugog na dovoljnoj udaljenosti, da jedno drugom ne pravi senku? Ako će nam proizvod biti isti i ako se borimo za iste stvari, zašto se ne ponašamo tako kao da se borimo za iste stvari? Sad će neko reći, a zašto se niste udružili? Pa mi smo se udružili. Mi smo svi toliko različiti da je to prosto neverovatno. Ali smo svi isti u jednom cilju, da probamo da nešto promenimo i da bude bolje. Znači, udružili smo sve naše različitosti. Po čemu smo slični? Svi smo Srbi. I svi volimo ovu zemlju. I svi smo radili. Aleksandre, mi svi imamo naše profesije. I mi smo se svi u našim profesijama dokazali. Ja sam izašao iz medicine privremeno, još jako kratko, vraćam se na posao, da bih nešto uradio ako mogu. Pokazalo se da u ovom odnosu snaga u gradskom parlamentu, gde ste vi odbornik manjinski i ne pripadate nijednoj grupaciji, jako malo možete da postignete, zato što se vaš glas ne sluša. Znači, vi sve što predložite, većina to odbija na dnevnom redu. Kraj, kao da niste ni predložili. Da nema tih konferencija za novinare, koje smo imali pre sednice, mi ne bismo uspjeli ništa ni da kažemo. Jer, recimo, materijal koji dobijete za sednicu, koji je na 2, 3, nekada i 4 hiljade strana, i materijal je složen tako da su 2 A4 stranice složene na pola strane A4, a druge 2 A4 stranice na drugu polovinu A4. Znači, 4 A4 stranice su vam umanjene na jednu stranicu. To ne može da se pročita uopšte. A da ne pričamo o tome, dobijete 3000 strana 5 dana pred sednicu. Ne postoji uopšte teoretska varijanta vi to da pročitate. Sad će neko reći, pa izabereš samo ono što te interesuje. Pa znam, ali nije jedini problem ovog grada medicina. Ovaj grad ima mnogo problema. I ako ćemo da aktivno učestvujemo u svemu tome, onda moramo da raspravljamo o svim problemima.
Ali imamo da se vratimo na ovo što si me pitao. Demonstracije na ulicama, štrajkovi, neredi. Izlazak na ulicu u znak protesta, ok. Izašao si na ulicu, protestuješ. Ne moraju da budu neredi. Dosta je rušenja ovog grada. Sve to što se sruši, mislim, nije se srušilo ništa, da ne misli neko da nešto kaže da jeste, nije se srušilo ništa, ali mnogo puta je rušeno. Ginuli su ljudi na ulicama. Je li nam treba to? Dokle ćemo da ginemo? Štrajkovanje glađu. Pa ja mislim da su isti ovi ljudi koji štrajkuju glađu osuđivali štrajk glađu Tomislava Nikolića, ako se dobro sećam. I jeste, sinoć je jedan mladić dobro rekao, štrajkovanje glađu u zemlji gde ima gladnih. A vi štrajkujete glađu jer ste nezadovoljni nekim rezultatom, stvarno nije u redu. Ako već hoćete sebi da napravite da ste oskudni u hrani, vi postite. Evo vreme je posta, veliki božićni post je u toku, pa postite. I zašto ne primenimo to što su nas učili? Ako verujete, i ako ste u pravu, to će biti. Da li će biti tog momenta ili ne? Nebitno je. Ali samo je bitno da se zalažete za istinu. I opet ponavljam, mi imamo institucije koje će da utvrde da li je nešto bilo neregularno ili ne. Sad će neko reći koje institucije te institucije ne rade. Pa zašto ne rade? Pa hajdemo da se to borimo. Da prorade institucije. Hajdemo da se borimo da proradi sve. I da se svako vrati svom poslu. I da se ja vratim u bolnicu i ti da otvoriš još jedan kanal i da ljudi imaju informacije na sve strane i da televizija konačno počne da izveštava realno, bez cenzure i da prestanu da pljuju jedni druge po televiziji i da koriste epitete zbog kojih mogu da budu sankcionisani putem istih ovih sudskih institucija koje ne rade, ali koje će proraditi. Hajdemo da vratimo kulturu i da vratimo ono nije teško biti fin. Stvarno nije. I zašto nismo fini? Znate, znači ono kaže, vodi otac sina za ruku i kaže, sine, pazi kuda gaziš. A sin mu kaže, pazi ti, tata, ja hodam tvojim stopama. Hajdemo da damo deci primer kako treba da se ponašaju. Hajdemo da im damo primer da znaju kada je glasanje. Čak i ako smo im nešto obećali, da ćemo negde otići, hoćemo, ali posle glasanja. Zato što je glasanje važnije od mnogo čega. Hajdemo da ih naučimo pravilnim navikama. Hajdemo da im omogućimo da više ne žive u vremenu laži. Hajdemo da im omogućimo da ono što se kaže, da treba da se ispuni. Ili nemoj da obećavaš ono što ne možeš da uradiš. Ja sam to moje deci mnogo puta pokazao. Kada im nešto obećam, ne postoji šansa da to ne uradim. I kada vidim da sam, pa gde im rekoh, ali sam im rekao i to je kraj. Hajdemo da prestanemo da pričamo ono što ne može i ono što nije. I hajdemo da prestanemo da prebacujemo odgovornost na drugi. Ako smo nečemu krivi, krivi smo. Ako možemo da popravimo, hajdemo da popravimo, a za to što smo krivi, neka budemo sankcionisani. Nije problem. Dokle će da se sila sprovodi protiv nekog, čak i ako znaš da taj neko nije kriv. Zato što si ti silan, ti to možeš. Nije to u redu. Uvek je bilo tako kod nas. Neke situacije koje nas podsjećaju, nažalost, na... Evo, sad vidimo u nekim novinama, kaže, treba novi Gonzales da dođe. To je onaj izaslanik, jeli, iz Evrope, koji je rekao Miloševiću da prizna poraz u Beogradu.
i još nekim gradovima na, na lokalnim izborima 96. kada se 3 meseca protestovalo. Dokle ćemo mi da imamo, ajde kažem, dokle ćemo da imamo tako slabu državu koja će da gleda u, u to šta će neko sa strane da nam kaže da treba da uradimo. Evo, sad sam to hteo da ti kažem. Znaš kad kažu, što kaže, ti to je Gonzalesi, rekla Evropa, to je rekao... Sve što ti Gonzalesi, Hilovi, ovaj... Lajčaci. Lajčaci, von der Leyeni. Neka idu bre u svoje zemlje i neka tamo regulišu, daju savete i tako dalje. Sve što nas bre ne ostave na miru? Da li je moguće da mi njima izgledamo kao neko kome treba tutor? Ili možda se plaše da im se ne otrgnemo kontroli, pa da ne počnemo da radimo onako kako treba, pa ćemo kroz taj rad kako treba uvideti koliko su nam oni zla naneli. Dosta je više. Dragi ambasadori, budite pravi ambasadori. Predstavljajte svoje zemlje u našoj zemlji. A nemojte pokušavati da nametnete mišljenje vaše zemlje da bude mišljenje naše zemlje. Zašto moramo da mislimo isto? Zašto mi moramo da imamo stav o Izraelu kao što imaju oni? I zašto su non stop prisutne te razlike? Kada sada ovo radi Izrael, nema osude, je li tako? A kada to radi neko drugi, u mnogo manjem obimu, onda ima osude. Zato što to njima tako odgovara, je? Pa ne može to tako. Zločin je zločin. Kogod ga sprovodio. I ako smo utvrdili pravila osude, onda osuda mora da važi za sve. Nema izuzetka. Ubiti 5000 dece, sada je taj broj već daleko veći. To nije zločin, to je monstrumski. Mi imamo kod nas slučajeve, eto, da moramo da ćutimo oko nekih stvari. Hteo bih i ovo da te pitam kada su u pitanju ovi, kada govorimo o rezultatima izbora, da li si ti zadovoljan ovim procentom na republičkom nivou? Pa znaš šta je, ajde sad ovako. Sećamo se svi onih istraživanja. O da, da, da. Pa dobro. Aleksandre, njihova istraživanja su istraživanja koja moraju da se plasiraju da bi se tako predstavilo ljudima. Znači, oni su nas predstavljali kao beznačajan faktor u izbornom procesu. Zamisli da su, mada Ipsos je u jednom momentu dao... Ali to dao, je bilo pred same izbore. Pred same izbore, da. Dao je ove procente, ali... ja imam pravo da izgovorim to. Ja mislim da smo mi osvojili više. Ali, okej, za početak, koliko postojimo i koliko je novca uloženo u kampanju i kakva nam je bila infrastruktura, mi smo stvarno ostvarili vanredan rezultat. Znači, ovo je neverovatno. I jesam, zadovoljan sam i srećan sam što smo pokazali da može drugačije. Jer stvarno može sve drugačije. Stvarno može sve to da se uradi kako treba. Onako kako pravila nalažu. Mi smo igrali strogo po pravilima. Iskoristili smo sve u okviru pravila i došli smo do ovog rezultata do kojih nisu došle mnogo iskusnije i mnogo starije političke grupacije kod nas. I meni je žao što i oni nisu svi prešli. Zašto da ne? Ajte da bude interesantno. Jer bi bilo interesantno sada da su oni prešli. Bilo bi interesantno ko bi sa kim pristao da pravi koaliciju. Ja sam siguran da niko nije dosledan kao mi. Ja mislim da se i ova grupacija, ovi što štrajkuju glađu, da se i oni lome da neko pređe u SNS i tako dalje, ali znaju da bi ih SNS usisao i u roku od 2-3 meseca
bih ovaj, kaširao i izbacio. Pa evo mislim šta je uradio sa SPS-om. Znači, ja ne znam, ovo je evidentan primjer. SPS je bila velika stranka sa ozbiljnim kadrovima i tako dalje. Evo šta je SNS uradio sa SPS-om. Znači, bukvalno ih je doterao do kraja da su ugašeni. Tako da, ovaj, zanimljiva je ova politička scena gledati sada sve ovo, ali ja mislim da imamo mnogo posla. I trebalo bi da se manemo i da krenemo da radimo. I ako će da budu novi izbori, ajdemo i to da odradimo što brže i da krenemo da rešavamo probleme kojih ima preko glave, svuda. A vidiš, interesantno je što se pominje Beograd. Kod onih koji protestuju, kažu da su pokradeni u Beogradu, a ne kažu, kažu verovatno i to, ajde da što kažu, da ne budem baš maliciozan, ali ne protestuju u tim nekim lokalnim sredinama gde su takođe bili izbori i gde isto oni kažu da je isti princip rađen i tamo. Zašto ne protestuju u tim nekim mestima? Aleksandre, ja ću sada reći, ja ću izgovoriti nešto što nije popularno u Beogradu. Nije Beograd Srbija. A mnogi su umislili da jeste. Nije Beograd centar Srbije. Kruševac je centar Srbije. Kosovo je duša Srbije. A sada se o Kosovu ne priča ništa. A tamo se dešava svašta. Sve što se dešavalo u Beogradu na izborima, dešavalo se i u ostalim gradovima. Ali neko je prihvatio i shvatio da iz Beograda kreće sve. Neko se možda dogovorio pred izbore da rezultat u Beogradu bude drugačiji. Možda. Ili je možda samo računao da će bolje da prođe. Ali, ja ne znam uopšte kako neko ovde nekom može da veruje. Kako neko veruje nekom ko ništa što je obećao nije uradio. A kako su sada mislili da će sada uraditi? Ovde imaju jednostavan sistem. Nešto ti obeća, ti se tu primiriš, kao ne, sve je sređeno, sve je dogovoreno, ne brinite ništa, i onda iznenađenje. Nama niko ništa nije obećavao, a i da nam je obećavao, ne bismo ništa prihvatili. Najinteresantnije mi je što se sada, posle svega završenog, sad se javljaju kao oni su nam skupljali potpise, oni su nam radili ovo. Najviše mi je svidelo ovo što si rekao, da su nam i službe dali potpise. I opet ću da ponovim. Iskreno se nadam da jesu. I ako nisu svi, sad će nas prepoznati i ko smo i šta smo na sledećim izborima. Će svi da nam daju potpise. I treba da nam daju potpise. Pa znaš šta, verovatno da ovaj narod toliko puta prevaren, da jednostavno taj stepen pažljivosti nekada prelazi neke granice dobrog ukusa, poznavajući ljude koji su radili taj posao skupljanja potpisa i svega ostalog, ipak je to jedna vrsta uvrede za njih. Jeste. Jer oni su, ja se sećam i tebe, onako pokislog, ali ne kao pokislog, nego baš fizički, bukvalno pokislog. Pa dobro, padala je kiša, što radim. To su bili kišni dani, one košave i ostalo. Stajao si napolju tamo, razgovarao s ljudima, prošli ste celu Srbiju i sad reći da je to neko sve poklonio, stvarno je jedna vrsta, da kažemo, uvrede, mada, eto, što kažu, možda i zadržava narod pravo da sumnja u sve. Aco, mene je jako razočaralo komentarisanje ljudi po mrežama. Onako sam se baš osetio bez veze. I vi ste se prodali. Da li je moguće da su vas kupili?
A da li je moguće da su ljudi u to poverovali? Da li je moguće da ovde više niko nikom ne veruje? Aco, to mora da prestane. Znači, mora da se vrati poverenje u nekog. I mi hoćemo to da uradimo. Da shvate ljudi i da poveruju. I da završe sa tim jednom zauvek. Ono što i mi budemo rekli, mi ćemo se tako i ponašati. I zato ćemo na ovoj konferenciji biti svi za onim stolom. Mislim svi, sad ja lupam gluposti. Biće nas 10 potpisnika za tim stolom. Biće ova osovina ovih mi 7, izuzev Siniše koji dolazi sledeće nedelje. Ali dobro, on je sa nama pa sa nama. Biće na sledećim konferencijama on. I stvarno je fenomenalno je slušati njega. Ja bih volio da je on sada ovde, jer ni on nekako, on mi je onako, baš onaj glas razuma, on sedi, progovori malo, ali to što je progovorio, rekao je. I stvarno mi je bilo onako bez veze. Meni su stizale hiljade i hiljade poruka. Znači, meni telefon nije stao, bukvalno. Znači, nisam znao šta da radim. Fizički ne mogu da odgovorim na poruke. Znači, jedan dan sam odgovorio na 1400, mislim, poruka, 1500. Katastrofa. Prsti su me zaboleli. A ne možeš da napišeš onu poruku copy-paste. Mislim, možeš. Sve je laž, ne verujte im ništa, verujte u nas. I onda mi to nekako izgleda onako, znaš, baš stranački, kao verujte u nas. Ne znam šta da im kažem. Ne znam šta da im napišem. Čuo sam se sa ljudima, zvali su me. To je bio skandal. E, onda sad kad su čuli da smo zakazali konferenciju za novinare, malo se to stišalo, a i čuo sam, dobio sam mnogo drugih poruka. Znači, ipak niste, svaka vam čast. Pa nismo, bre. Ali sam dobio i one poruke gde nas ljudi ne osuđuju, nego nas mole da to ne uradimo. Znači... Takvih je možda i više. Jeste, ogroman broj. Nemojte, molim vas, i vi da nas izdate. Pa nećemo da vas izdamo. Pa ne bismo mi izdali njih. Mi bismo izdali sebe. I to je ono što mi ne bismo mogli da podnesemo. Trebaš da ustaneš ujutru i da pogledaš sebe u ogledalo. I da kažeš, pa čekaj, ti si izdao poverenje 100.000 ljudi u ovoj zemlji. Ne možeš to da uradiš. Znači, ne postoji nadoknada za to. Posebno ne sve ovo što vi misle, da novce može da se kupi sve. Ne može da se kupi novcem sve. Da li je novac potreban svakom? Naravno da jeste. Ali da li možeš da kupiš novcem sve? Ne možeš. Možeš da kupiš vreme novcem? Ne možeš. Da li možeš da kupiš zdravlje novcem? Ne možeš. Da li možeš da kupiš čast i obraz novcem? Možda kod nekog možeš. Kod nas ne možeš. Ja mogu slobodno da kažem da pričam u ime većine ovih sa kojima sam dobar i koje dobro poznajem. Ne kažem da ne postoje ljudi koje ne možeš da kupiš novcem. Pa to smo videli mnogo puta. Pa to preletanje iz stranaka u stranke. Znači, uvek imaš te neke koji su u klasi izdajnika. Da li možeš da se odbraniš od njih? Ne možeš. Zato što su to ljudi koji će ti se predstaviti u najboljem svetlu. I onda će u momentu kada najviše veruješ u njih, da pokažu u stvari ko su. Ali to nismo mi. Šta da radimo? Mi smo novi. Mi smo mali. Ali smo dokazali da smo u srcu veliki. Jer ovo što smo uradili, stvarno, uz pomoć ovog naroda,
stvarno niko ne mislim, ovi ja mislim da i dalje ne veruju da se desilo ovo što se desilo. Znači, oni su i dalje u neverici, čekaj, je li moguće, skupilo se 10 ljudi preko YouTube-a i preko mreža i zanimirali ljude, ali oni su zaboravili da se mi nismo pojavili sad. Znači, ja radim 24 godine sa pacijentima. Zadnjih godina radim u ambulanti gde imam dnevno između 30 i 40 pacijenata. Pa to je 200 pacijenata nedeljno. Pa to je 10.000 pacijenata godišnje. Pa to je taj broj koji nam je dao glasu. Znači, samo moji pacijenti da su dali potpis za mene, mi bismo skupili potpis. A da ne pričamo što nas ljudi znaju iz medija, iz ovog vremena, one COVID prevare, koju i dalje nešto potenciraju ovi nesrećnici, zato što osjećaju da ako bude došlo do promene, da će debelo biti kažnjeni zbog toga. Hajde. Da li očekuješ svojevrsni egzodus ljudi koji su, da kažemo, što glasovima, što članstvom iz ovih programski bliskih stranaka koje nisu prešle cenzus, Dveri, Zavetnici, Nova stranka, manje više ona pitanje koliko ima zaista članova, ali Dveri, Zavetnici čini se da su neku mrežu imali po Srbiji. Da li očekuješ sada da oni zakucaju na vrata pokreta Mi i da li će postojati neki filter u kontekstu toga da neko ko je možda tamo bio kompromitovan, da se ne sakrije u Mi i da ne nastavi da radi to što je radio tamo? Pa pravo da ti kažem, ja ne očekujem. Ja ne očekujem zato što ja ne mislim da je to u redu. Jer ako je neko bio član neke stranke godinama i delio sa njima i dobro i loše, nije u redu onoga momenta kada je loše da ih napusti. Profesor Nestorović i ja smo prošle godine učestvovali u izborima na listi Dveri. U stvari, profesor Nestorović nije bio na listi, ja sam bio na listi. On je dao podršku Dverima i njegov je uslov bio, mislim, neke 4 zakona da se predlože u Skupštini. Ja sam dao podršku u okviru Lekara roditelja za nauku i etiku, jer su Dveri prihvatile naš zdravstveni program i implementirali ga u svoj program. I to je nama značilo bilo i znači nam i sada. Zato što je konačno u Skupštinu došao predlog programa koji bi stvarno doprineo unapređenju zdravlja ove zemlje. Ove godine nismo išli sa njima, ja nisam išao zato što lično moj stav je o ovoj grupi Zavetnici. Prošle godine su oni po meni izdali narod kada je jedan broj poslanika prešao u SNS. Znači, ljudi su za njih glasali kao za opoziciju, a sada je neko iz njihove stranke prešao u pozicionu stranku, znači to nije u redu. Tako da, to mi je bio jedan od onih, onako članovnih da podržim, a i pravo da ti kažem, onog momenta kada sam se čuo sa profesorom i kad smo se videli, mislim, pričali smo o tome, bili smo na Hilandaru zajedno prošle godine, da se sprema ovako nešto, meni se to svidalo. I radije sam u ovoj grupi nego u onoj. Ne zato što su oni loši, nego zato što mi ovi više odgovaraju. I ne mislim da bi bilo ispravno da ih sada napusti članstvo. Mislim baš sada da treba da ostanu zajedno. To bi bilo u redu. Jer ja ne mislim da je ovo kraj za njih. Ja mislim da bi Dveri napravile mnogo bolji uspjeh da su išli sami. Zato što je tu bilo jako opričnih izjava od strane
rukovodstva Zavetnika. Da su oni spremni, ako neko prihvati njihov program, da prave dogovor i sa pozicijom i sa opozicijom. To se ljudima ne sviđa. Pa to je ovo što sada nama implementiraju i što nam rade. Kao, ne, ne, vi hoćete. Nećemo, bre, da napravimo dogovor ni sa kim. Nećemo, idemo sami. Tako smo rekli, tako smo odlučili, tako ćemo da uradimo. I ja lično mislim da bi Dveri napravili mnogo bolji rezultat da su išli sami, odnosno da su išli sa ovim manjinskim organizacijama i s organizacijama koje inače podržavaju Dveri, koje su inače podržali Dveri i prošle godine. E sada, da li bi ove godine skupili tom brzinom potpise, kao što su skupili ove godine, verovatno da ne bi, ali obzirom i da su ih i za prošle izbore skupili, mislim da bi ih skupili i ove godine. I kada stvarno skupite vaše potpise, i kada skupite tih 10-12 hiljada, koliko smo mi pokupili, 12 i nešto, vi možete da računate da će tih 12 hiljada ljudi koji su došli kod notara, stajali u redu, odvojili vreme za to, sigurno glasati za vas. A ti ljudi nisu sami. Ti ljudi imaju porodice, imaju decu, imaju roditelje. I onda možete da računate da će ih zanimirati još minimum petoro, šestoro. Ali neka ih zanimiraju dvoje, troje. Pa to je 48.000. Pa će biti i onih koji nisu imali vremena da dođu kod notara da overe potpis, ali bi glasali za nas. Pa to je još toliko. Pa to je to. Tako da, ja nisam uopšte pobornik te ideje da će sad oni preletati kod nas. Prvo, mi nismo nikakva jaka politička snaga, mi smo udruženje građana, glas iz naroda. Ne bavimo se populistički time da ćemo sada da obećavamo kule i gradove. To što smo obećali, to ćemo uraditi. Sad, da li je to nekome interesantno, da li nije, ne znam. Vidim da mnogi ljudi hoće da nam se priključe. I moj ustaljeni odgovor kada mi neko pusti poruku, kaže, kako mogu da vam se pridružim? Pa ja kažem, vi ste se već pridružili. On kaže, kako to mislite? Pa tako. Samom željom da budete deo udruženja mi, vi ste postali član udruženja. Mi nemamo članarinu, nemamo ništa. Nemamo članske karte, naprosto. I tako dalje. Svako ko hoće da bude sa nama, mi to podržamo. Nema problema. Evo imamo na sajtu. Malo radi, malo ne radi. Malo baguje sajt, malo ne baguje sajt, ali nije problem nikakav. Vreme je pred nama. I ja bih samo voleo da se što manje vremena protraći u ovim izbornim procesima. Da što brže rešimo ovu status quo situaciju, da dođemo do nekog rešenja i da se formiraju i Republička i Gradska skupština i da krene da se radi. To je moja želja. U slučaju ponavljanja izbora u Beogradu, očekuješ li neke možda prepreke koje mogu da se postave, koje ovog puta nisu bile postavljene? Pa, tipa notari, tipa preklapanja potpisa, ili tako nešto. Ne, ne. Ja mislim da će sada biti... Mislim da će sve oči biti uprte. Pa, nemaju oni potrebe, nismo mi velika opasnost za njih. Mislim, ako smo mi opasnost za njih, onda je opasnost za njih i ovaj deo naroda koji je glasao za nas, i ovaj deo naroda koji nije glasao ni za koga. Ne trebaju oni da se plaše nas. Oni trebaju da se plaše glasačkog tela. Glasačko telo, odnosno građani Srbije, su ti koji odlučuju kome će dati svoj glas. Ljudi, ako ste radili kako treba, i ako sve što radite je kako treba, barem se trudite da radite kako treba, čemu toliki strah od izbornih rezultata? Kada radiš nešto ispravno, što se plašiš? To će se prepoznati da radiš ispravno. Nema nikakvih problema. Znači, nemaju oni potrebe da nas sabotiraju,
Jer oni koji su naše pristalice, nikada neće glasati za njih. Isto što kao njihovo članstvo neće glasati za nas. Zato što će deo tog članstva izgubiti beneficije koje znaju da ne zaslužuju, a imaju ih sada. Pa mislim, uvijek je lakše ne raditi, je li tako? A imati, nego raditi pa zaraditi. Pa mi nismo navikli da ne radimo, a da imamo. Mi smo navikli da radimo. Tako da nama to nije problem. Nama nije problem da ustanemo ujutru u 6:30 svako jutro, da odemo na posao, da budemo na poslu od 7:30 do 2, 3, 4, 5, 6. Ko te pita? Pa zbog toga sam tu. Pa zbog toga sam i završavao ove škole što sam završavao da bi to radio. Sad su me sklonili iz toga, baš nije u redu. Oni se treba da se potrude da se ja vratim tamo. Jer sam tamo verovatno najkorisniji. A mogu da pričam i kad radim tamo, ne moram da pričam u Skupštini. Ja ne verujem da će moji govori u Skupštini biti sa odobravanjem prihvaćeni sa njihove strane, jer mi kritički pričamo. I dok god imaš da kritikuješ, nešto ne valja. Zašto to tako ne rade? Zašto se tako ne ponašaju? Zašto kritika ne utiče pozitivno na promenu stava, na promenu... Zašto kritika nije konstruktivna za njih, nego samo za nas? Mi kritikujemo jer bismo hteli da se nešto promeni. A oni to ne slušaju. A zašto ne slušaju? Kako bismo mi napredovali u struci kada ne bismo slušali kritike naših profesora? Jer ako računamo da su profesori ti koji znaju, pa ja želim da me kritikuje. Jer kad mi ništa ne kaže, imam dva straha. Ili toliko ne radim dobro da on čovek više ne može da izdrži. E sad ova druga je varijanta da radim dobro, ali onda bih ja želeo da radim još bolje. I onda kaže, a šta bi mogao? I on kaže, daj bre, dosta više si lud. Ovo ti je sve super. E pa dobro. I onda smo srećni. Mi smo non stop u želji za napredovanje. U medicini vi ne možete da prestanete da učite, jer se non stop otkriva nešto novo. Šta možeš da kažeš ljudima za kraj, onako kao jednu poruku, da već si ti dosta toga rekao kroz ovaj razgovor i dao si onima koji su glasali za ovu organizaciju određene odgovore na ono što ih je najviše tištilo i, da ne kažem, plašilo, ali šta bi poručio onima koji su tek sad čuli za mi? Pa tima koji su tek čuli za mi preporučio da se raspitaju. I ako misle da mi nešto možemo da pomognemo ovoj državi i ovom narodu, na ovim ponovljenim izborima, kada već nisu izašli na ove prošle, da izađu. I moja molba je ovom impresivnom broju preko 40% građana da se potrude i da daju sebi snage tog dana da odu do glasačkog mesta. I da glasaju. Ako im se niko ne sviđa, neka preškrabaju ceo list. I to će biti nekome signal. Zamislite kada bi izađe narod na izbore i 30% ljudi da se izjasni da nikom sa liste ne veruje. To bi bila poražavajuća činjenica. Ali ja mislim da to nije kod nas. Ja mislim da je kod nas... Misliš da je olako shvaćeno pravo glasa? Ne, ono što je rekla onaj poznati filozof. Konstantno iznošenje laži u medijima nema za cilj da se u te laži poveruje, nego ima za cilj da se narod dovede do potpune dezorijentacije, jer taj narod više ne zna ni šta je laž, ni šta je istina, taj narod ne zna ni šta je ispravno, ni šta je neispravno, taj narod ne izlazi ni na glasanje, niti ima svoj stav o nekome,
kako nešto može sutra da bude bolje. Mislim da su nas doveli u tu situaciju, ali ja verujem u ovaj narod. Ja verujem u ovaj narod i da svi žele da bude bolje. Ajdemo bar da nam mediji budu slobodniji. Iako čuli smo od Saše Pavića da u odnosu na medije u inostranstvu naši su fenomenalni. Ali hajdemo da budu onakvi kakvi treba da budu. Hajdemo da Radio Televizija Srbije stvarno bude javni servis građana Srbije, da ne bude u stranačkim rukama i da se prenosi samo ono što se naredi. Hajdemo da ljudi stvarno imaju informacije. Ako neko štrajkuje glađu, da se zna da štrajkuje glađu. Da se zna zbog čega je štrajkuje glađu. Možda ne štrajkuje glađu, možda nema šta da jede. Neka nas obaveste da znamo, pa ćemo možda naći nešto taj čovjek pojede. Hajdemo da ne lečimo decu SMS porukama, hajdemo da lečimo decu iz zdravstvenog fonda. Hajdemo da pravimo organizacije da bude svima bolje. Hajdemo da napravimo neko raspoloženje u društvu da se ljudi ponovo smeju. Da ne budu zabrinuti da razmišljaju kako će danas, kako će sutra. Ja sam siguran da mi to možemo da uradimo. Ali ne možemo sami. Tako da, eto, to je moja poruka. Hajdemo da napravimo da ponovo svi budu raspoloženi, srećni i da imaju razloga da veruju da idu bolja vremena. Hvala ti, Boro. Bogu hvala. Poštovani gledalci, vi ste gledali Nauku i misterije, Balkan produkcije, Balkan Info, prijatno.